Поблизини його міста знаходяться найпознатіше місто у Сербію. То є Матейовац. Он таке бен, імам логони женіліся більше від 15 годин там. Та один неженін момок із Матейовці чи пробу да се жені і нігові матори пайташі, кои се још не су оженили. А дан чи да успе, че видимо. Оженичу цело село і тако. Oženiću celo selo, makar mi preselo, udomiću staro mlado, umovaću vrlo rado. Oženiću celo selo, makar mi preselo. Ja sam Jovan Nikolić, imam 16 godina i mislim da je krajnje vreme da se oženim. Moj deda Čedomir je ceo život radio u mesnoj zajednici ovde u Matejevcu. Za to vreme pomogao je mnogima da se ožene, pa čak i onima sa 10 godina. A danas je svaki drugi muškarac neoženjen sa više od 15 godina. A i ja sam jedan od njih. Selo je udaljeno oko 600 sekunde od grad Niš. Ima sve što je potrebno za luksuzan život. Koze, krave, traktori, kučići, mačići, miševi. I pored svega toga luksuznog, u svakoj kući živi muškarac sa više od 15 godina koji nema ženče. Okolo su lepe planinke, krzi gole maš, tam je na polovnom svojsku, prošao da znaš. I centar dešavanja su banjice i bunarište, tam možda nađeš sve što ti duša išta. A ako hoćeš meci ili kiwi da nađeš društvo, nađeš tu ili kimio da te primi neka baba ili deda. Nemanja, šta ti misliš? Treba se ženimo, ostare smo, ali šta misliš ti o tom? Ja sam Nemanja Osmović iz Gorjeva Terca. Sada sam šampion u bodybuildingu. U teškoj kategoriji od 150 kg, ali u slobodno vreme žive ljudi po selu, ovo jebano. E, neću se ženi. Ja pitao ženu tamo, ti ono obzirano na... Ovo će ti da ja moram u... Tamo u Egipat. Pitao mu, ajde ti u njim... Sve živo mi popalo, i grojze, i sve što si imalo, sve je popalo. Ono, ovo će ti da u diskoteku. Ajde, ko će se želiti? Ja li sad budu da se želim, beži, to treba da se izražava mjesto ti ono, beži. Šta ti misliš da mi snimimo jedan spotić, da uradimo? Da se skinem gol, ja se nikad u životu nisam gol skinao. Ma ne, to mislim da snimimo jedan... Ono, mislim da urabotimo kao neku reklamicu ovo za nas koji nismo oženjeni. I tamo onda će neka žena da vidi to. Negde u gradu ili to i onda da dođe. Pa možda neki vrlo neće da se sviđa to. Pa mi mora izađemo iz pećinu, da će ni pojedu, medvedi će ni pojedu. Oženiću celo selo, makar mi preselo, udomiću staro mlado, umovaću vrlo rado. Oženiću celo selo, makar mi preselo, udomiću staro mlado.
igraće se, pevaće se, stari snovi smevaće se. Ovaj ben ti mate, neće se popravi ovo sranje. Ti mi žena, pre vas bi dao bite, imate bacim s terasu. Ja si... Bravo, dobro. Evo, došao sam da imamo jedan krimov za ženki ceo selo i tako, znaš što nas smo pričali pre... Misliš ja da se ženi, ne? Pa ti da se ženiš, no, došao sam da snimimo kao neku reklamu, da se predstaviš i onda to... A, pa može te, bro, mislim, samo ako... Kako je neka dobra suplika? Evo ovako, ja sam Filip Radojković. Idem u gimnaziju 9. majno, lupa škola, onda košarka mi hobi, videli ste kako igram mnogo dobro, mislim. Onda bavim se repom, ja sam mafijaš odavde iz Matejevci, svi me znaju. Evo sad ću da vam kažem neke moje rime. Brišem vas sa niške scene kao da sam gumica, niste čuli za mene, ne moje sedi se nego koštunica, za me svaka ulica, voli svaka curica, dok je svojim hitovima svima uši punim sad, yeah! Teći smo svi koje, mi dok smo bili mladi, umjesto da jurimo žene, da se ženimo, mi idemo, kopamo i šta već sadimo, mumuzu. Da, be tamo, umjesto po klubu, mi se majamo mi. Sećam se sad. A se sećaš? Da. E, sad sam se sjetio. Malo smo glupi bili, džabe smo gubili vreme, umjesto da razmišljamo o budućnosti i porodicu da se, da se ženimo. A dobro, nikad nije kasno da se ljubi strašno. Jeli babo, koji ima sve ovde u ovom selu neoženjeni sa više od 15 godine? Ima Đorđe Laćin, Jovan Laćin, Aca Ninić, Aca dole Jović. Ima dosta, dosta ima neženjeni. Dosta mlaka ima. Rukave ću da zasučem, armoniku da razvučem, ispunit ću tajne želje, udarit ću na veselje, oženit ću iz inata, prijatelja, druga, brata, pominjet će svako mene, kad u selo stignu žene. Nek se lepe žene sjate, da prikažem kandidate, svoja srca nek otvore, u čije bih htjela dvore, bit će tetki stirne u inji, miriš da bih dosta kunji, kad dovršim svoje delo, izgranit će svi u selo, sastavit ću ovaj buh sužom i veselo, s nekom dužom, kad se tuga tako leći, brzo ima da zakreći, oženit će moje selo, nikad više ne veselo, odženit budo u dadu na sopstvenu žurni sad. Oženit ću selo, selo, makar mi preselo. Udomit ću staro mlado, kumovat ću vrlo rado. Oženit ću selo, selo, makar mi preselo. Igraće se, pevaće se, stari sobi smevaće se. Lazo! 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 Dobroveče, dragi gledalci, evo nastavljamo sa emisijom. Aktuelna tema ovih dana definitivno je film o ženiću selo, selo i tako. A sa nama je gospodin Jovan Nikolić iz Gornjeg Matejevca. Dobroveče, Jovane. Dobroveče.
Dobro večer, da vas pitamo, pošto ste učestvovali u takve priči, mislim, jel tako? Tako. Dobro, da vidimo dakle vam ideja za celu priču i šta se tu zapravo dešava. Pa u prevodu dešava. Pa, dosta mi ide tako. Mnogo sam ostareo i svi moji drugari, svi ostare smo nikako da se oženimo. Nismo mislili da se ženimo kad smo bili mladi i šta da radim sad. Tako sam došao na ideju da snimimo to, da u filmu, znači, snimamo svakog po nešto, predstavi se odakle šta radi i to će neka žena tamo da vidi, kao da, da dođe da se vidimo, da se upoznamo. Čija žena? Pa ne žena, devojka i to tako. Ali prethodno da spomenemo da planirate da uradite parodiju na određeni film. I šta planirate da dodate parodiju? Prikažete je na koji način? U original filmu naš komšija Teca. Teca, evo, pozdravljamo ga. I on snima film kako bi oženio celo selo Matejeva, pošto ima mnogo neženja. Mi smo se dosetili na parodiju za nas da snimimo sa više od 16 godina kao. Da. Da se oženimo. Oženit će celo selo i tako. Da. Ja sam Jovan Nikolić, imam 16 godina i mislim da je krajnje vreme da se oženim. Voleo bih da upoznam ženu koja voli house i trance muziku i tako to. Hobi mi je tenis, fudbal, košarka, filmovi i tako to. Vozim traktor, orem njivu, a sad nemam što da orem, nemam s kog, sam sam. I slabo koristim ovaj traktor sad, zaradi djela. Tako. Ovo su moje Vinčiti i zvuče Pera i Kostadini. Kostadini regira da. Pera. Došao sam iz Niša, spava se u Matejevu, sam u zoru ujutru dan, probudi me pevat, veše vreme... Ovo je moja vikendica na Vinika. Evo imam pogled tu na autoput za Kamenicu i sve. Evo je u Vinicu lepo. Malo koristim, nemam ženke, nemam ženke. Znači, vi ste kandidat za ženke, tamo samo? Tako je, ovo treba radi, da se radi i novo, i lepo radim, i lepo pričam, i cele. Znači, vi ste veoma religiozan čovjek. Veoma sam religiozan. Veruješ u Boga, da. Hvala te Bogu. Sve veruješ. Sweet home Matejevac, where the sky's so blue. Sweet home Matejevac, I'm coming with you. O, momci, mladi, pa kako ste? Pa. Predsjedniče, ja sam došao kod vas ovde, jer znate i sami kakva je situacija tamo kod nas. Mislim, znate da mnogo ima ovi neoženjeni, više od 15 godina će pocrcamo svi. Znate, predsjedniče.
Kakva je situacija? Znam. Pa ako ja bih teo da mi date jednu sobu, jedan komputer, ona kako se zove, i da napravim ja taj film, to da uработимо to i da snimimo to kako već, ako možda mi obezbedite to, jer ovako ne može više u školu, pričaju tam deca, brat, ovaj mu sestra, ovaj ne može se nikako oženiti to. I kako sad mora nekako da pomogne, šta vi mislite o tome? Pa mislim da je to dobro, vidit ćemo šta možemo da radimo povodom toga. Hvala predsjedniče, ja vam se zahvaljujem. Predsjedniče, ruku vam dajem. I hvala vam i da, nadam se da ćete mnogo da nam pomognete i da uložite u nas. Potrudit ću se. Alo? Oko se Dinke, be. Pa ti je li si, be? Aha, da. A, pa kaži. Kad će dojete? Za 5 dana? Aj, koliko vas ima? 10? Ulej, bate, mnogo vas ima. Ajde. Važi, sad ću ja pozovem neki drugari i to. Važi, ajde, dolazimo sigurno. Ajde na golemaš, znači u 10 sati. Dobro. Važi, vidimo se. A, ko ste rinke, a? Ja sam Milan Ranđelović, imam 14 godina i iz Donjeg sam Matenca. U slobodno vreme igram basket, malo ovo, ono, znaš kako je, i pišem pesme. Imao sam lepu curu, ne znam što sam izgubio, neki kažu zato što sam tajno druge ljubio, i jesam, šale, to ovde javno priznajem. A vi, dakle, pišete i knjige? Pa da, normalno. Pa možemo mi da vidimo neku knjigu koju ste vi. Pa evo, lično moja knjiga ima 1896 pesama. Izvolite, pogledajte. Kakvu bi vi ženu hteli? Pa hteo bi ubavu ženu, da. Lepu ženu, znaš kako mislimo, znaš kakvu ženu ljudi vole. Jedva, prvo, pa. Rukaviću da se sučem armoniku da razlučem i spuniću tenge. Je, rukaviću. Ne. Rukaviću da razlučem armoniku da razlučem. Maje. Rukaviću da se sučem armoniku da Rukaviću da zasučem armoniku da razvučem, ispunit ću tajne želje, udarit ću na veselje, oženit ću iz inata prijatelja, druga zvaka promenit će samo meni, kad joj telo svi me želju. Ne se lepe želim sjate da prikažem kandidata, svoja srca neko tvore, u čije bih htjela dvore, bit će tečki strimlja u inji, miriš ja bih dosta kunji, kad dovršim svoje delo, izgrane će svi u sreo. Sastavit ću lepog sužu, bive celo s nekom tužom, kad se tuga, tako veći brzo ima da začekit će. Oživit će moje selo, nikad više ne veselo, odženit budo u dadu na sopstvenu žurni sladu. Oživit ću selo, makar i preselo. Zomit ću staro lado, kumovat ću vrlo rado. Oživit ću selo, makar i preselo. Igraće se, pevaće se, stari novi pevaće se, yeah! Stiglo mi neko pismo. Dragi Jovane,
Ja sam Vuksana iz Leskovca. Mnogo si mi ubav. Hoćem da idemo na pojednu gurmansku. Ja sam mnogo pametna. Pričam engleski kao Šojić. I slušam ovoj muziku Harus i Tens. Vuksana Karanc. Pa hvala predsjedniče, ovo je baš dobar kompjuter, samo kako ovo... Evo i disk imaš. Aha. Če naučiš? Pa hvala predsjedniče, to je ono što sam ja tražio od vas, jedan prostor gdje ću ja da radim ovu moju ovu emisiju i film. I hvala, ja vam se zahvaljujem. Nije mogu bolji ambijent da bude. Evo, čak imam i frezu ovde. Mogu, ako mi dosadi na ovo gunđalo, mogu i da freza malo. Pa tako treba mislim. I ja vam se zahvaljujem, predsjedniče, za sve što ste vi uradili za mene. Đorđe, kako hoćeš? E, ti si? Taj sam. E, sutra dođi na golemaš, znaš, zbog žena, ne, znaš to. Obuči se lepo, nemoj dođeš cepen iz vinova, znaš. I gore na golemaš da dođeš u 10 sati ujutro, ide. A ti bude pijen? Ma ne, to be, ja si normalno, da dođi za ženske, došle da se, treba se ženimo, stare smo. Ajde, se vidimo. Ajde, ćao, ajde. E, Rode, gde si ga, šta ima novo? Ajde, dođi sutra me gole maš zbog ženitbu, znaš, treba se ženimo da nađemo jednu žensku i to. Pa, ostarevali smo 17 godine, pa da, i da dođeš tu. Ma dobro će, ima pijenje, be, jao, jebate, pijenje to. Če ponesem onu rakiju što smo pekli prošle godine, ono. Znam, pa nova dobra rakija, čim ti pečeš odmah to. Ja, ponesi ti jedno pivo, ajde da si za pivo. Miću, ajde dođi sutra u 10 sati na golemaž. Ajde, dođi, obuči se lepo tamo. Nemoj dođeš iz njive i to, nemoj cepen da dođeš. Ajde pa će dođu jedno 10, 15, ne znam, će vidim. Dobro, ajde, dođi u 10. Alo. E, pičare. E, zovem te da ti kažem za sutra. Da dođeš gore na golemaš u 10 sati. A, na golemaš? Ajde, sutra da te vidim obavezno gore, ajde, mora se ženim. Hoću dođi.
Ajde, vidimo se. Dobro, Ajka. A što mu ovo je zvao? 9-0-1. Ajde be, javli se. O, nema njo, o. E, gde si? E, a šta, o. Šta reš? Bacaš džakovice nemc? O, pa dobro. Ajde, to je. Namiriši se ispod mičke ovo, ono je, znaš, ono je fancy kolo. E, dobro. Ajde. Ovde je on, je tu Vasa. Ebe, sigde. E, ajde dođi da nas popodne malo gore na golemaš. Će dolaze žene jedne. Pa da se ženimo ako da nađemo neku. Pa dobro, ajde. Mi smo svi gore sad, evo, za jednu sat i po dva. Pa ti dođi kad hoćeš. Će dođu i... I 30. godište, i 20. i 10. će se nađe za tebe, reka. Ajde, vidim se. Rukave ću da zasučem armoniku da razvučem. Ja sam Nemanja Okmović iz Njegovog Otca. Sad sam... Sad sam šampion u bodybuildingu. Za meni se ljudi. Moždi mi je zdravi. Ne moj se smeš, izađi ako će se smeš. Fiću, izađi. Vozim frezu. Neću da idem u školu.